pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu i kao što možete vidjeti po naslovu, ovo će biti jedan malo drugačiji video. Bukvalno u posljednje vrijeme onako šaltao sam neke klipove ovdje po internetu i vidim da je sada in da neko pije rakiju kad neko nešto uradi. Baš mi se svidio taj video i rekao, hajde mogu bi ja da snimim, samo ne znam kako. Ono, rekao, hajde da osmislim da vidim na koga ću da pijem rakiju, razumeš? Na koga ću da pijem rakiju. Ali dobro, i došao sam na tu ideju da kad god muđa ili njegov čale opsuju, ja popijem po čašu rakije. Mislim da će ovo biti nerealno za ostvariti. Evo ovdje imam, kao što možete vidjeti, rakiju u nekoj flaši koja je toliko prašnjava, ono, izvukao sam iz podruma nekog stoji 15 godina. Ok, zatvorit ću je samo, verovatno u ovom klipu ću izgubiti glavu. Sad više ono sljedeću scenu završam u šancu nekom, ono, ne mogu me nađu ljudi koliko sam se napio. I da, pre nego što krenemo, želim samo svima vama da se zahvalim na 10.000 pretplatnika. Ok, već sam se napio fazom. Na 10.000 followersa na Instagramu. Hvala vam puno svima što me pratite tamo i što me podržavate iskreno i to mi baš mnogo znači. Tako da svi koji mi još uvijek niste zapratili na Instagramu, obavezno tamo bacite follow. Idemo ka 20.000. I mi sad idemo da se ja napijem. Okej, ljudi, krećemo. Pa kako ste, jebote, život usta? Moju sa... Mene neko zajebao. Nisam ni krenuo, bre, prvi, treći sekund, već je opsovo. Au, muđo, šta mi radiš, au. Okej, ljudi, ništa, ajde da se pomolimo, pa kut koji, mili moj. To jest, kut koji ode ja, vas boli uvo. Ja samo ne znam kako neko ovo može da pije. A sam se zacrveneo, ajoj. Ja samo ne znam kako neko ovo može da pije. Kakva zverina, au. Idemo dalje. Kako ste, fenovi moji? Šta radite, fenovi moji? Evo nas. Feniraju se. Igramo GTA 5 danas, na današnji dan, na Vidovdan. Ovdje je Čale sa nama. Hoće mali da radi revanš. Pošto se cepao, a hoće pičketi na revanš, ali neću. Dobro, znači opsao ovdje Čale. Idemo ponovo. Ja ako se budem srušio, možda više neću ni moći da izeditujem ovaj video, tako da ako ga ne bude na kanalu, mislim vi nećete svakako znati, ono, napio sam se pa se napio. Aha, gori, gori. Gore grudi. Ozbiljno, ovo je najodvratnija moguća stvar ikada. Ikada. GoPro Session 5, 6, 7 i 8 trke. Dobro. Ovaj, da mi onda lepo odustanemo, a mi ćemo se vidjeti u nekom od narednih klipova. Ćao, Daško. Ne, ozbiljno, ovo nije mi dobro fazon. Čekaj da sipam, ljudi, imam ovdje malu čašicu, sad ću da vam pokažem. Sad ću da sipam u nju, kurac. Pićemo pomalo, to jest malo sam više sipao, evo kao što možete vidjeti, ali bolje to nego ovako da navrćemo u flašu. Ljudi, okej, morat ću maksimalno moguće skratiti ovaj video. Ne znam samo uopšte zašto sam počeo ga snijem, ali ne veze. Sad kiši da mi se podigne ovo šećer. Ma jevi, slušajte ovako ljudi. Sad, znači, novi auto koristi. Znači, najnoviji auto. Čale ni ne znači zašto ljudi. Au, ljudi. Tako da sad kad upalim ovaj auto, sad ću pičku spaliti. Ne vredi. Ništa, sad ćemo sipamo još ovaj, pa kut koji, mili moj. Jebote, za tipa 45 sekundi koliko sam pustio njihov klip, odnosno 3 nešto minuta, popio sam već koliko, 5 puta. Žele se, gledaj kako ide, gledaj, Čale, Čale, e, me vidiš, e, možeš me stigneš? Ne možeš me stigneš, Čale. Što ide? Gledaj kako ide, e, ostavio sam te 300 km za sebe, e, Čale. Ma jebem ti bandere, majku! Dobra, ajde, ovo razumem što se iznervirao, ja bi se iznervirao da ovako bandera me ukoči. Ali, boli me uvo što se sad nerviram. Gore mi je što ne znam da ću doći sebi posle ovog klipa, ali nema veze. Ljudi, gori, gori. Mislim da ću odustati od ovoga, majke mi. Ako budu opsovali još jednom, znači ima popijem još jednom i to je to, nema šanse više. Zajebi. Šta ti se desio sa mikrofonom, oče?
I onda će on da ti pohvali. Ja, pa kupi ga i refrešuj se i jebem, ni ti trku ti jebem. Pa nije, ja ti... Ovo je očigledno na svakih 15 sekundi, tako da sam se zajebo žestoko. Ali nema veze, kad sam već krenuo, onda idem do kraja, ali tako, tako, jer smo lavovi ili nismo. I druže, ne mogu popijem tri čašice rakije vas. Ali dobro, razumet ćete, opraštate mi jer sam ipak sportista, tako da ono, ovo se ne važi. Ali ajde da dovršimo i ovo. Odvratno. Znači, ako neko pije od vas rakiju, mada sumnjam da pije, ali ako baš pije, razvaljuje da može mnogo, eto, neka napiše, Alan mu vera. Sam pomažem da shvatiš. Na shvatim, nabijem ti ovu trku. Ja ti sam pomažem da, da uspeš. Razumeš? Jo, šta radi ovaj po... Jooo, sine! Jebem ti mater usta! Ljudi. Ovo će biti za kraj još iz flaše i to je to. Nema šanse više, ja se izvinjavam. Tako da još nacugam ovo i ode jau. Fuj, au, ali ću smrdeti na ovu rađu, sine, neću moći da se isperem 5 dana. I to bi bilo to, ljudi, iskreno, ja sam pokušao ovaj challenge, mislim, pokušao sam da gledam klip, ali ne vredi, ovo je bukvalno psovanje na svakih 15 sekundi, tako da, bolje da završim ovdje dok ne završim u nekom šancu. Tako da, to bi bilo to, ljudi. Okej, ne znam šta mi je faza. Ja se nadam da ste vi uživali ovom videu, ako jeste, razvalite taj like. I svi koji ste novi, pretplatite se na kanal i postanite deo lavovske familije. I pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za sve vas koji pijete rakiju i koji je razvaljujete. Šalim se, nemojte da pijete ono, ovo je bukvalno, znači samo za video. Pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za Mina, Mina. Hvala ti kraljice što si deo lavovske familije i što si uključila zvonce. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce. I komentarišete kad završim. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!